A recite mi, svi vaši ujaci su po dedinom savetu otišli u različite... Jeste, jeste. Oni nisu otišli, bilo je ono prvoborci. Prvog dana kad su otišli. Ali moj deda se sačekao, što kaže ono, sljedeći dan treba razmisliti. On je sačekao jedan dan i onda se dogovorio sa svim ujacima i svi su otišli, ali da bi se što više spasili i preživjeli, onda je u različite, ali uglavnom nego u sve partizanske čete, tako da smatrao je da će, ako jedan koji preživi, da je bar koji preživi, to sam mislila da kažem. Ali recite, kad je počeo rat, imali ste 3 godine. Da li se sećate tog perioda i tih zbegova do logora dok niste otišli? Pa nešto se slabije toga sećam. Se sećate da ste vidjeli ustaše u selu? U toku rata, da, to su bili većinom četnici. I vrlo dobro se sećam kad uđe, jer iznenada naiđu, kad uđe četnik. Meni, mislim, niko nije objašnjao šta je četnik, ko je, šta on radi, kakvu namenu oni vrše, šta je, zna. Ali sam vidjela u njima nešto strašno, one brade su bile strašne. Pa mi smo na kredencu držali uvek mleko, šerpu mleka, i jedan četnik uzeo tu šerpu i kad je naglo pio, mi smo posle bacili to mleko. I bilo je jako puno žrtava koji su bili su nemilosrdni, zlostavljali su više nego Nemci. Ko? Četnici? Četnici, da. Iz razgovora sa mamom koja mi je pričala, jednostavno su upadali i zlostavljali su. Sećam se, u jednoj školi su bili napunili, jer škola je sa jednom prostorijom većom, sve sa, kako se zove, ljude, poubijeli ljude i napunili tu školu. Vi se toga sećate ili iz mamine priče? Iz priče. Jer ja to stvarno nisam vidjela, ali to je veliko zlostvo bilo. A vas neko obaveštavao u selu da dolaze četnici i ustaše? Bio je odbor gde su svi učestvovali. Moja mama je bila učesnik, a u stvari moja strina je nas dve više čuvala, a mama, strina je bila jako bojažljiva i ona nije smela nigde na front ili negde da ode. Ako je trebalo otići do fronta da se uzme neka poruka ili da se odnese nešto, mama je to sve vršila. Tako da je toku celog rata mama je bila angažovana, baš politički angažovana. Ona je bila primljena u Savez komunista, a to je bilo, pa ne umem da vam objasnim koliko je to značajno u to vreme bilo da žena bude član Saveza komunista. To je nešto veliko bilo. A su partizani dolazili u selo često? Prolazili su. Ja se sećam kad su partizani bili, oni su najčešće noćivali i njih je bilo jako puno i sve prostorije koje smo imali u kući, oko 3 sobe i kuhinja i ne znam šta, sve je po podu jedan do drugog ležali su. Oni su uglavnom u prolazu, kao i verovatno i u drugim selima, tako kad su se prebacivali sa fronta na front.
I ono se sećam kad je bilo zasedanje javno, ja nisam znala šta je to, ali se to toliko spremalo, to se toliko bilo od dogovora, to je to bio neki, meni se mogu da uporedim sa nekim značajnim događajem, ja to nisam znala da rastumačem. U vašoj kući? I u kući i u celom mestu, jer svi smo živjeli i disali jednu dušu. Svi, sve koje se odvijalo i radilo, to to kao rodbina. U rodbini ima svađe. Ja tek kad sam došla iz Like, videla sam da kako ima svađe u rodbini, a to kod nas nikad... U vašem selu toga nije bilo. Nikad nije bilo. A kada su bežali, kada ste bežali po tim zbegovima, gde se to bežalo? U planine, kako? Najčešće u planinu. A... U koju planinu su kada su? Velebit, Plješevica i kako se zove? Po okolnim tim. Da, po okolnim planinama i tamo gde je bilo slobodno, jer se to uvek je bio kao vrsta kurira ili nekoga koji je išao gde su od fronta do fronta i koji je obaveštavao, taj je bio zadušen da obavesti sva ta naselja i da izvesti kako je na frontu. Da li treba da bežite ili ne? Jest, no, jest. A znate li ko je sve palio selo? Ustaše su, Nemci su vam zapalili onda kada su došli? Nemci. Koliko se ja sećam, Nemci su to sve odradili, što se tiče logora i to. Pod njihovom komandom, uglavnom, to su oni sve izvršili. Spalili? Da. Uh-huh. I da li znate posle rata, da li puno stanovništva stradalo iz vašeg sela? Retko ko je ostao zato jer su sve to selo i okolinu kolonizirali su u Apatin. Odmah posle rata. Onda su, jer Apatin je bio sasvim oslobođen, tako da su sve stanovništvo i slike prebacili u Apatin i svaka familija je dobila kuću i sav nameštaj, a te Nemce su za Nemačku. Tu su u Apatinu su Nemci živjeli. Da. A njih su prebacili za Nemačku, a ovi koji su došli u Apatin, oni su dobili, ko kad bi sad došli u bilo koji stan. Sve su dobili, sve u pokućstvo, sve živo. I moj stric taj koji je, i on je i bio u ratu, i uglavnom su podobijali. Znači selo je ostalo prazno? Da. Da li je posle naseljeno to selo? Ono naseljeno... A nije bilo prazno, ja izvinite. Možda ja sam pogrešno, možda razumim, možda naselje neko... Ostalo je vrlo malo je ostalo. Naprimjer, moj deda nije hteo da nigde da je... Majčin otac, on je ostao i super je živeo. On je prvu godinu bilo malo teže, ali posle idealno se snašao. On je, na primjer, pre rata, on je pravio, kogod je gradio kuću, on je bio kao inženjer. On nije radio na toj kući, ali je on nacrt projektovao i to sve. Tako da izuzetno je bio obdaren, mislim, kao jedan, on je samo osnovnu školu imao, ali bio je sposoban u svemu. On je ostao sa kim?
sa babom, njegovom ženom i jednim o njegovim sinom. On je bio, taj sin mu je bio se iz rata, odmah prebacio u miliciju i onda se vratio da tamo živi, da bi pomogao ocu. Kako se zvao deda? Jovo se zvao. I po njemu su puno unučadi dobili ime. Imate li još ovako nekih sećanja da vam sad pade na pamet? Ti zbegova se znači ne sećate nešto pretjerano kad ste išli po šumama, šume, hladnoće, nije hladno? Previše je bilo hladno, previše je bilo jadno, previše strašno, ne umem to ni da opišem. Jedino smo imale sreću, ja i sestra, što jedan od ujaka pre rata u Novom Sadu završio običarski zanat, pa je nama po dvoje cipelice spremio, jedne veće, jedne manje, tako da smo mi za vreme rata bar obučili. A pomenuli ste mi bili kako ste vi i sestre vezivali vaše stvari. Jeste, uveče kad smo, na primjer kad smo došli u Vršac, normalno već je bilo slobodno i ništa, mislim, čim smo došli u Vršac, došli smo i Vršac je još pre bio slobodniji od Beograda i tako. I kad uveče pođemo da spavamo, onda nas dve, kako nas je mama naučila za vreme rata, uzmemo svaki deo odela, povešemo jedan za drugi, čak i cipele. U slučaju, ako bi ujutru buknu ili u toku noći, ako počne da puca ili neka ofanziva ili nešto, onda mi samo jednim pokretom uzmemo to odelo i onda se usput oblačimo. Imam još jedno sećanje iz logora, kada smo trebali da uzmemo hranu, normalno da smo morali imati i sudove, a to su nam bile konzerve koje su Nemci bacali kad su upotrebili hranu iz konzerve, oni su bacali, a mi smo to uzeli da koristimo, da uzmemo hranu koju su, odnosno taj obrok jednodnevni koji su nam dodeljivali, odnosno to je bila sama topla voda i koje zrno pasulja ili neko parče crknutog mesa ili tako. To nam je bilo od 12 do sutra do 12 sati. Htjela sam da vas pitam sad vezano za logore, se sećate da su nekog, da su ljudi umirali od bolesti ili da su ih mučili, da su ih odvodili? Da vam kažem, svaki dan su dovođeni novi logoraši. Svaki dan je maltene određen, ja tako pretpostavljam, određen broj dovođeno, a isto tako i odvođeno na streljanje, na gubilište. Ali ste to videli ili ste čuli da je? Da su ljudi odvođeni. Pa to je bilo kao normalno saznanje i to sve. To se ništa nije krilo. To je sve. Videli ste ljude kako odvode? Jesam. Ja ne znam samo i otkud toliki taj narod i kako se, gde su ih samo dovodili to. Ajde sada da se vratimo samo na ovaj kraj rata. Kada ste sa majkom i sestre došli nazad u selo, vi ste se onda došli u Srbiju posle. Bili ste neko vreme u selu ili? Kad smo došli u selo, onda su većina meštana bilo kolonizirani, ali pošto je naš otac bio u Vršcu, onda su mi došli kod njega u Vršac i tamo smo jako, jako teško živeli.
Često sam puta sedela na pragu i savijem ovako ruku, koliko sam bila gladna, toga se dobro sećam. Otac, bolje da ne pričam, to nije važno uopšte. I dobro, majka se krenula u neki novi život. I mama je u početku kojoj ženi nešto ispleta ili pomagala u kući i tako, a posle se zaposlila u jedan dečiji dom. Tu je radila kao kuvarica, kasnije je završavala neke kurseve gde je stvarno se specijalizovala i stvarno penziju zaradila. I, bila je prava majka hrabrost, da? Jeste, jako je brinula, toliko je brinula, a pomenući i ovo, nikad nije dozvolila da od nas dve obuče nešto samo jednako, ako je bilo to jedno, jedino, ujutru kad pođem, odnosno jednom nedeljno smo sve to prali sa nas, u subotom uveče, a u ponedeljak do ponedeljnika se osuši ispeglom i tako smo živeli na jednom jedinom odelu cele zime. I Boga mi to je potrajalo dugo. Dugo. Za kraj rekla bi da nikad ne bi oprostila Hrvatima ovo što sve koje su nam počinili za vreme rata i koje su uništili Srbe i koji još im i dan danas još sa većom jačinom uništavaju i ponižavaju Srbe.